Gost 33. izdanja emisije Svoj na svome sa Nenadom Milenkovićem je kompozitor Ninoslav Ademović. Muzičar koji je 9 godina radio kao asistent Goranu Bregoviću i otac pevača Miligrama Alena Ademovića, dočekao nas je u svom studiju i ispričao kako je postao prvi saradnik legendarnog Brege. Ekskluzivno otkrio kako to izgleda kada on i Brega sednu da komponuju i prave pesme. Tako je, Nešo, ovo je moje Svoj na svome. Kako ti se zove emisija, ali tako, Svoj na svome. Ovde ja tu stvaram neke pesme, budu neki hitovi, neki ne, neki da, neki nešto. Radimo instrumentalno, radimo pesme, radimo mjuzikle, radimo balet. Dosta toga ima različitih žanrova, dakle, te zabavno, te narodno, te čak i klasiku dosta radimo. Evo ovako, dakle, ja sam radio, bio asistent kod Gorana Begovića 8 ili 9 godine, ne znam tačno, ali pre 9 godina kako sam stupio u kontakt sa Goranom Begovićem. Puno sam radio sa Šabanom Brejamovićem, dakle ja sam uradio puno CD-ova, aranžmane, kompozicije nisam, jer on sam radio, neke kompozicije jesam, ali ove aranžmane sam mu ja lično radio i on je došao do ideje da mu uradim taj jedan CD i onda je verovatno otišao do Gorana Bregovića i pustio Bregi taj CD i on kaže, bre Šale, kaj, ko ti ovo radio? Pa kaj Nino, aha Nino, imaš li njegov telefon? Kaže, imam. I stvarno me pozvao Goran Bregović i rekao mi je, ej, kaže, daj da se upoznamo jednom ovo, ja, znaš, kao pratim tvoj rad, slušam te tvoje pesme i to. Kaže, ja imam preksutra koncert u Sava centru, ajde kaj, ne bi bilo loše da dođeš da se upoznamo i tako. Tako smo i krenuli, ja sam došao, upoznao se sa njim za 15-20 dana, on je spremao operetu Carmen. To je bilo i, prvo. Da, i zbog toga me u stvari najviše i angažao, jer trebalo je da sve to i da ima klasike, i da ima opere, i da ima ciganskog, i da ima neki čoček, i da ima nešto. I onda, ajde, on kao bio posle na nekoj taj turneji 15 dana, pa se vratio i ajde kao dođi u moj studio, mislim da se zove Kamarad, tako nešto. I mi tamo i on kaže, evo prvo ćemo tu dok ja ne završim neku moju kućicu na Dedinju. I ajde da radimo Ninja, ajde, mi počeli da radimo, malo on je vidio da ja to dobro radim. I ajde, dobro, počeli, završili tu operetu, on je otišao u Italiji da igra 40 ili 50 dana svaku noć i igrao tu operetu. Pa je bio u Argentini i igrao jedno dva mjeseca, ali imalo je to nekog pomaka, onda smo, on je vidio sve bolje i bolje, sve više i više smo radili, onda je došao jedan film, pa drugi film, pa treći film, pa onda je došla na kraju i Severina, pa Eurovizija, pa onda neki strani pevači koji naši ne znaju vredno. Vidi, ovaj, kad dođemo kod njega na Dedinju tamo gde smo radili, on je imao studiju i kuću, on je hteo da poveže svoj dom i kuću, studio da ima tu, da može da kontroliše i nas, da šta radimo, a ujedno tu mu je i kuća njegova, jel, i onda tu si kuva, izađe u bašti, sedi, uživa i tako. Dakle, ja dolazim, radili smo prvo 5 dana, mislim da smo radili od ponedeljka do petka, subotu i nedelju nismo radili. Posle je uveo i subotu i nedelju, morali smo da radimo i subotom čak i nedeljom ponekad, ali do petka je bilo. Dođeš kod njega, recimo radili smo od 9 do 5, 8 sati. U 9 dođeš i recimo palimo kompjutere, kafu normalno skuvamo, popijemo kafu, šta ima novo, popričamo malo, on je bio negde ovde, video je onoga, ovoga, to je 10-15 minuta i onda počinje rad.
On dođe i pita me otprilike, Ninđa, šta ti se jede, šta bi danas da kuvamo? Ja kajem, ajte, razmisli ti šta ti hoćeš, hoćeš musaku, hoćeš. E, kaže, musaku nismo, da ono, on uzme ceger, ode na pijac tamo na Dedinju, jel? I ode i kupi i on sprema ručak. Ručak je između 1 i 2, zavisi kad stigne ručak. Od 9 do 1 mi radimo, recimo, ne znam, napravili smo neku pesmu, napravio je neku pesmu da se ispravi. I to je dobra fora, recimo, on kompune kako? Dođe, sedi, ovako sa mnom sedni, ja za klavijature, isto kao ti sad sa mnom, i sad uzmi gitaru i pošli da peva. Međutim, mnogo je bilo interesantno, ne znaju ljudi, recimo, kad on nema ideje, niti ja imam ideje, a to se dešava, recimo, popodne, posle ručka, ručali smo lepo, pričali, smejali se, aj po jednu čašu piva i sad kao treba da ručamo. A treba nešto hitno da se iskomponuje, jer za 2-3 dana dolaze režiseri da čuju to i ovo ono. I sad, pazi sad, kako komponujemo. Asistenti su nas mnogo ismijavali zbog toga. On dođe i kaže, ne, uzmi gitaru i gleda u mene ovako, pa gleda u kompjuter. Udara ovako i kaže. Ja čutim da čekam da nešto peva, da ja počnem da sviram, ne znam šta. On udara jedan akord i kaže, aj ti Ninđa, ja, aha. Pa udari ovako nešto, kao. Ninđa, aj ti sad nešto, ja, aha, aha. I tako ismijavali su nas asistenti i veruj mi da iz toga ispadne pesma. Aha, pa daj, pa zašto, pa protiv koga, pa hajde, aha, vidi. Aj, Ninđa, ti. Aha. Aj, daj, didi. Aha. Aj, sad ću ja, Ninđa. Ala, didi, didi. Ala, aj ti, Ninđa. Lala, didi. Aj, didi, didi. Tako radio na koncertu. I tako, mic po mic, mic po mic, danas, sutra, dan, za 3 dana napravimo takvu pesmu. Da je to, mislim, on je napravi, ja vam tu malo pomažem i tako. I onda to ide u onda jedan ozbiljan rad. Ja mislim da ni jedan kompozitor, ni jedan aranžer ne radi kao Goran Bregović. Zato mislim, on zato mislim da ima zbog toga najvećeg uspeha. Zašto? Verujte mi da je u stanju da radi po 3, 4, 5 mjeseca. Dakle, dešavalo se da tu pesmu koju on napravi, jel, za ta 3 dana, ja napravim, verovali ili ne, 50-60 aranžmana. U drubačima, uz klavir, duvači, daj Ninđa da pomešamo, daj harmoniku, daj ubaci flaute, ubaci simfoniju, ubaci čelo, ma nije dobro, ma daj one frule da sviraju, dovedi iz kolo frulaše, daj sakso. I na kraju, posle 50-60 dana, 70 dana, toliko mučenja, na kraju vidimo da ta pesma jedino ide sa harmonikom i tako je snimimo. Ali to je samo Goran Bregović tako radi. Hop, hop, le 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 le, hey kichi kichi kichi, ale ale chi, chi di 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 di. Ja sam recimo ja baraba ti bila. Meni je ta pesma stajala na kompjuteru 8 godina, 9. I kad su došli Pantrisi prvi put kući kod mene i kažu, Ninđa, bre, daj nam neku pesmu,
Ja pustio, ja Baraba, oni kao jebote, ovo je hit. Daj nešto da uradimo nešto. I ja počnem sa njima, oni tu seli tako i aj pevaj ti, pevaj. Super. I sad ja gledam, pošto je to mehanički to, a ja sam već bio kod Brege i vidio sam da više ta mehanika, to kompjuter i sve to, to dosadno više. I ja kažem, ajde da vi svirate, da dođem ja u kafanu večeras da vi svirate, da čujem kako vi svirate. Dođe Ninja, ja odem normalno sa mojom suprugom, koja je nažalost preminula pre 3,5 godine sa Jasminom, koja je bila odličan tekstopisac. Odemo na večeru kod njih i čujemo kako oni sviraju, a oni sviraju uživo, znaš. Violina, znaš kako već sviraju, Panthersi jebio. Nije nešto haotično, nije nešto, ali to je autentično, tako oni sviraju i niko više tako ne svira. I meni se to svidi, ja kažem, znaš šta, kažem Tomi, normalno Toma Panthersa, ja mu kažem, Tomo, znaš šta, mi, ja bi vas sve stavio u studiju i na 3-4 da svirate. Kako Ninja, pa to nije dobro, pa to neće da zvuči. Ma veruj mi, kad to padne, posle kad ja to donesem na kompjuter, pa ja to stavim, to malo ispeglam, pa ako ne valja neka harmonika, ja ponovo odsviram to i kažem, veruj mi da će to biti super. I tako uradim. Navijem ih sve u studiju, njih 9 su bili, 10. Oni me gledaju, ako je moj, ti lupni, da, počnite pesmu, svirajte i bude hit. Ali to je retko. Ali kad se stvarno radi kao Goran Bregović, onda je to, nema zeze. I ja mu kajem, probaj sa Alenom. On kaže, pa zar ti to ulikog sina imaš? On je, valjda sam izgledao mlađi, pa on, pa kajem, ima bre, moj Alenko ima, kajem, već 17 godina. Pa daj da dođe. Međutim, kad je on vidio Alena, Alen kad je došao, on je plav. Ne. Plave oči, baš ova kosa njegova. On ga gleda ovako na vratima, pa gleda u mene, kaže, Ninja, bro, ovo tvoje dete, moje dete. E, kad je ušla Jasmina iza njega, i kad je vidio Jasmina, on kaže, a, okej, sve mi je jasno, kaže. I on kaže, pa dobro, ajde, kaže, jel on zna da peva Ninja, zna da svira, pa kaže, ne, ne, ti slušaj, vidi šta. E, lupao nekad goš, e, kaže, to ne zna, to znam da nikad nije lupao, ali je završio Ninja u muzičku školu za klavir. I on kaže, dobro, aj neka peva nešto. I ne znam koja je pesma bila, ja sam uzeo da ga pratim, on je otpevao, ali on kaže, o, super, super. E, zna da lupa nešto Ninja? Kaže, nemam pojma. Da li mu našli mu nož, neku bojicu? Da li, aj sviraj mu neki čuček, ja sviram nešto. I on, dum, čeka. A, dobro, Ninja je da mu pravim pasoš ili ima pasoš? Kaže, ima pasoš. Dobro, ide sa mnom. Za 2 dana ide na turnej. Za 2 dana. Mislim, to je bilo baušno i za Alena i za mene, ja sam trebao za 2 dana da spremim on 20 nešto pesmu, trebao da pevam na koncertu, to je bilo za Alena, znaš šta, haos. Mislim, znaš ti, za 2 dana spremati dete da lupa goš, da svira, ne zna tekstove, ne zna, kaj im brega, brate. Pa dobro, slaći će se on što ne zna, ja ću da pevam. I tako je Alen krenuo sa njim i radio. Brega je stvarno jedan dobar kompozitor, aranžer i čovek. Znaš, mnogi ljudi pričaju o njemu te ovako, te onako. Ko se, kako sa njim postupi, ja sam pričao malo pre tebi, recimo, te takve neke pojave koje on, znaš, meni učinio, ja to ne mogu da zaboravim, recimo. To kad mi je otac umro u Nišu, on je naprosto bio u Francuskoj da vidi ženu i decu i onda je zvao u studiju gde smo radili i kaže, šta je bre, šta se smrkli, gde je Nino, šta je, ok, Nini je umro, otac otišao u Nišu. Ja, kaže, kad je otišao, kaže, jutros, a, to će sutra sahrana bude. Verujte, on je se u avion došao i ja kad sam ga vidio ispred groblja, ono, padala kiša, on sa kišobranom. Ja kajem, da li je moguće da je ovo Brega? Brega, kajem, šta ćeš? Kajem, primi moje saopštenje. Kajem, šta ćeš tu češ? Kajem, došao sam, kajem, svakako. Eto, mislim, to, to se ne zaboravlja. Takve slučaje. I ja, i da budem iskren, možda on ide tako i ovo, ali verujte, ja sam imao sa njim neki, kako da kažem, taj drive. Mislim da mi je bio kućni prijatelj.
Mislim da mi je bio kućni. Brega ne može da bude ničiji kućni prijatelj. Brega je takav tip, on ide... Ne zadržava se, ne pravi kontakt. Ali ja mislim da sam mu bio kućni prijatelj. Zašto? Jer je uvek volao da dođe kod mene i da pita Jasmin, suprugu moju, Jasmin šta ima? Ona kaže, ima samo pasulj, nema ništa. Daj nam pasulj i po jednu rakiju, ja i Nina ću da jedem. I verujte, on je taj pasulj slatko jeo, popio rakiju, pa onda kaficu i njemu je to tako bilo dobro da ne mogu da... Mnogo je volio moju porodicu, znaš, i ja sam morao da ga ostavim, Jasmina mi se razbolila, bila je strašno bolesna, već taj karcinom je sve više i više, onda sam morao, kajem brego, ja ne mogu više da idem u bolnicu ujutru, pa dolazim na posao, pa me ona zove, pa je treba, pa ne mogu kaj tako, moram da obratim pažnju na nju. I tako ja, on kaže, dobro, Ninđa, ajde. I posle toga, recimo, brega mi je 4-5 puta bio da vidi Jasminu porodicu. Mislim, to je lepo sa njegove strane. Sa dugogodišnjim iskustvom i svetski priznatim materijalima, u vrhunskom ambijentu u kom ćete se osloboditi straha, potpuno bezbolno, pored standardnih stomatoloških usluga, radimo i sve vrste hiruških intervencija, implantologiju, porcelanske fasete i bezmetalnu keramiku, kao i estetske korekcije usana i lica hialuronskim filerima. Kod nas, holivudski osmeh postaje stvarnost. U nastavku intervjua Nino Ademović nam je ispričao kako je kod Brege u studiju svirao sa Ericom Claptonom, zašto je savjetovao sina Alena da napusti Bregu i počne solističku karijeru i otkrio kako je u Rusiji napravio velike hitove za Viku Ciganovu, ali i himnu za Novorusiju. Ili ono, anegdota, dolazi na posao 9 i Brega kaže, ej Ninja, dolazi nam Eric Clapton, skuva nam kafu brzo. Evo sad zvao Eric Clapton, kajem brego, daj bre, kajem, ne puštaj me, provale više, majke ti, ja se smijem. Stvarno zvoni neko na vrata, ja idem na kapi da otvorim Eric Clapton. A što je došao? Pa došao da se vidi sa Brego. Jer u Brega pre, to veće su bili na koncert, Eric Clapton je u areni valjda imao koncert, pa je Brega bio kod njega da ga vidi i ovaj kaže, ajde ti dođi, ako on kaže, znaš šta, ja imam avion, ono, ali bi mogao da dođem u 8-9 sati. I on kaže, ajde dođi. I onda Raka Marić je došao poslije toga, on uzeo gitaru, Eric Clapton, ja uzeo harmoniku i sviram. I Raka Marić je rekao jednu smešnu rečenicu, kaže, mnogo smo veliki seljaci. Kaže, što bre, rekao, pa kaj da se ne slikamo sa čovekom. Da, jesu da ne ostane nešto. I nismo se slikali, aha, ništa. Ali čovek uzeo gitaru, svirali smo i on je imao ideju, Goran Bregović, da Eric Clapton svira tu jednu pesmu, gitaru, ja harmoniku i tarabuka samo da ide i to je ceo aranžman bio. Znaš šta, on je bio kod Brege i valjda su ga puno zapazili i ovi drugi već, ali on je strašno talentovan. Mislim, glupo je da ja o njemu pričam, on je stvarno toliko talentovan dečko, toliko zna i da svira i da peva. Ja ne znam koliko instrumenta on zna da svira, ozbiljno. I ovaj, Mili ga verovatno čuo negde gde je šta je i do duše ja sam bio sa njim kod Milija na razgovor. I onda je rekli da spremi krušku i u Miligram prvi je, ne znam ko je sve nije gostovao, i Željko i Severina i Tifa i Željko ovaj drugi i Joksimović i Samarđić. Između ostalog i Alin je opevao jednu pesmu, to je bila Kruška. I Kruška za divno čudo tako izađe iz stolice, da ja i takav hit bude, da su svi zapazili i Alina, mislim i pesma je odlično, vrhunski urađeni tekst. To je bio najveći hit na tom albumu. Tako. I već i Alinu se već igralo, mislim da je bilo Vreme, znam. Mislim i Brega je to prepostavio, znaš. Alin kad je došao kod njega, bio je 17 godina, a prošlo je 4 ili 5 godine posle toga Alin je snimio
21, 22 imao on kad je snimio Krušku. I znaš, od 17. godine on sve zrelije, sve bolje, sve zrelije, sve bolje. On je, što kaže Brega, jednom mi je rekao, ninja, sad uzemo Alena i da ga zatvorimo negde u podru, 10 godina. Veruj mi da bi izašao. Kao da bude slavan, da bude pevač. Da bude... Ne može, znaš, nekome, kad je nekome to... od Boga, priroda, predodređeno, kad je neko kvalitet, kad neko ima to suđeno u njemu, kad neko ima talenta, ma možeš ga ti, brate, zatvarati, možda ga ugušiš, ma džave, to izleti negde i to bukne. I to je bilo Sale. Jedna popularna pevačica, ona nije mlada, ne mogu da kažem kao Seka ili ovo, ali je tako, ima svojih 46-7 godine, on ima svoju karijeru već 25 godina u Moskvi i ona gradi na tom kvalitetu, ne kvantitetu. I ovaj, čula je taj aranžman i pitala, alo, kaj je, šta je ovo, ko je ovo radio, šta je ovo, i ona kaže, pa to je radio moj drug. I oni kažu, može telefon, mogu, ovo ono, oni pozovu. E, znaš šta, mi bi došli kod tebe, došli kod mene. E, Ninja, mi imamo jednu pesmu, oni nisu znali da sam ja kompozitor, oni su mislili da sam samo aranžer. I mi imamo jednu pesmu, daj da ti to nekako izaranžiraš. Ja seo, počeo violine, on kad se... Kaže, ajde da idemo u Moskvi da iskomponujemo pesme, da ti donesemo sve da aranžiraš. A ja kajem, zašto idete u Moskvu, da ja ću da ti komponujem pesmu. Pa kako? Pa ja sam kompozitor prvenstveno, ne aranžer. Joj, kao, pa da moguće, moguće, ja uradim ceo CD za njim, 8 novih pesama uradim. I to je prošlo kako je prošlo. Šta si sve radio tamo? To mi je važno da ne presjećam. Da, dakle, znam da je tamo prošla iz prvog CD-a Ruski paravoz se zove pesma, koja je hit, garantovano, svi je znaju. Tamo, ovde ne, zato što se ne pušta. I ovaj, onda sam imao puno drugih poslova koji su mi zvali da radim, međutim njen muž, kako bi ja to rekao, mislim da nije bio, da budem iskren, zadovoljan da ja radim ovome, onome, ovome, zato što on nije video da kaže da su oni neki veliki hit pevači, pa da uradiš jednu pesmu, oni kaže su manji od Vike, tako da ne treba da se... Aha. I ja kajem u redu, ajde, poslušao sam njega. Između ostalog, vratim se i u Rusiji dok sam radio taj CD, onda sam radio muzički spektakl prvi za drugi svjetski rat, bilo u Sava centru. Posle toga sam uradio Stojte galije carske i to je bio muzički svjetski spektakl. I ja dok sam radio to, meni, da, dok sam radio to, meni bila neka pesma, nisam ni znao da se traži neka himna, ja nisam imao pojma, ali mi je bilo to dok sam radio taj spektakl, nekako mi je izašla ta pesma, jako dobra. I ja pozovem Vadima i krenem, Vadime, to je muž od Vike Ciganove u Moskvi, koji je jedan od boljih tekstopisaca u Moskvi. I kažem, Vadime, poslušaj ovo, i on kada je čuo, kaže, Ninja, pošalji mi to. Ja mu pošaljem na mail, on napiše tekst. On kaže, za 2 dana šaljem ti avionsku kartu, dođi da Vika i hor otpevaju to. Ja nisam imao pojma, ja mislim, to je uzu za Viku. Ja dolazim tamo, vidim generala armije vojske i vidim čoveka, oni mi kažu, to je predsjednik Nove Rusije. Ma šta radi ovaj Vadim, šta je? Kaže, slušaj Ninja, mi smo uradili, napravili od ove pesme, uradit ćemo himnu. I mi ćemo, oni zovu himnu gimn, mi ćemo gimn da uradimo i posle ćemo na konkurs. Ja nisam ni znao da ima taj konkurs. Veruj mi, posle 15 dana, mesec dana, koliko je prošao taj konkurs. Od 300 radova, u prvi 3 radova, ušla je moja kompozicija.